Poštovani prijatelji, dobrodošli na promociju knjige Zbornik poezije za decu, koju vam u ovom prelepom prostoru organizuju Kuća Đure Jakšića, Ustanova kulture Parobrod, Gradska opština Stari Grad i Sredina radionica Balkan. Na samom početku naglasila bih da su autori glasali za tri najbolja pesnika i jednu pesničku nadu, s obzirom da su dve devojčice dobile isti broj glasova, obe će dobiti poklon po komplet knjiga Kreativne radionice Balkan. Ovde pored mene, pre svega, pre nego što počnemo da dodeljujemo nagrade, a nagrade su znači onako najiskrenije i kolegijalne, simbolično sede dve prelepe dame. S moje desne strane je gospođa Gordana Savić, pesnikinja iz Nikšića. A ova mlada dama je takođe pesnikinja, ima 10 godina, zove se Lena Vujičić. Njih dve simbolizuju raspon, generacijski raspon koji je zastupljen u ovom zborniku koji je upravo posvećen najboljima, onim najmlađima. Nećete imati ništa protiv da nagrade onako u ovo prednovogodišnje raspoloženje dobiju prvo najmlađi, to je gospođica Ema Dornik, koja je opravdano odsutna, nažalost. Da nije neko stigao u Enino ime, nije. Ena će svoje knjige dobiti poštom, i kako se već budemo dogovorili. A Lena će takođe dobiti svoju nagradu, evo direktor kreativne radionice Balkan, koji vam se malo čas obratio, Stevan Krstec, će Lena Vujičić dodeliti nagradu koja je dobila zahvaljujući vašim glasom. Srećan, učiti sve, da napišiš tebi. Za najboljeg pesnika zastupljenog u zborniku takođe kriterijum su vaši međusobni glasovi. Izabran je gospodin Branislav Đinđilović. Đinđinović. Jer i on nije to. A i gospodinu Đinđinoviću će biti dodeljena nagrada. Drugo mesto po izboru autora osvojila je Jasmina Malešević. Molim vas da dođete i učinite. Treće mesto po izboru autora osvojila je Nada Ranković. Želim vam da svi u budućnosti budete ovako kolegijalni i uspešni. A pre nego što počnemo sa čitanjem poezije, pozivam predivnog Čika Petu, recenzenta ove knjige, da nam o istoj nešto kaže. Ja sam ovde u uglu, izlazim iz tog ugla i prvo da vam kažem da sam zadivljen prvo brojem vas koji ste došli, pa tek onda brojem onih koji su u knjizi. Vredelo je pročitati ono što ste napisali i vredelo je doći, videti vas i pokloniti se u kući Đure Jakšića vama pesnicima i onima koji jeste, a i onima koji će tek biti. Moram da kažem da je taj poduhvat koji imala kreativna radionica Balkan zaista izuzetan, jer izdati ovakvu knjigu nije ni malo lako. Izabrati pesme od mnogih koji su slavi i to je bilo teško. Oceniti te pesme još teže. Ipak ste vi bili najbolji ocenjivači i zato ovo malo pre što smo imali prilike da vidimo, sve je bilo u redu sem poljubaca između direktora i oni koji su dobili nagrade, jer on je pre početka rekao da je grip ili virus i da su prepolovili znači vaše prisustvo, a on je doprinao tome da odlaskom odavde, oni koji su ga poljubili, verovatno ponesu neki njegov virus jer je on do pre
7 ili 8 dana bio takođe bolestan. Oni koji su pročitali recenziju videli su da se ja nisam mnogo bavio pojedinačnim pesmama, nego da sam više sve vas uputio u nešto čime se ja bavim od kako sam u studiju B, a to je od njihovog početka, pa sve do možda pre 20 godina kad sam otišao iz studija B, a to je lepa reč i nešto kada se kaže da bude konkretno, jasno, brzo i dobro izgovoreno. Dakle, preporučio sam vam, pošto je pisanje pesama, znam po mnogim pesnicima, mislim, ne teško, ali nije ni lako, jer pesma onoga koji piše opseda od jutra do mraka. I on svuda nalazi rime, i u basamacima, i u krovovima, i u parkovima, muškarci u ženama, žene u muškarcima, i tu je jako teško pobeći od stihova koji vas okružuju. Ja vam savjetujem, to ste mogli da pročitate, da kad nešto napišete, stanete pred ogledalo, ali ne da se šminkate i ne da se brijete i perete zube, nego da pročitate svoju pesmu. Pročitajte i glas. Možda najglasnije što možete. Onda ćete uočiti da li tu postoji nešto što je u pesmi osjećanje, nešto što je sklad i vidjet ćete sami kako će vam neke reči koje su suvišne odmah automatski biti brisane, a one koje do tada niste imali prilike da stavite u svoju pesmu, nadoći će vam kao plima, kao val. Ja nemam ništa više, sem ako hoćete da kasnije ili kad bude Tela Marina, vam pokažem kako mogu bilo koju pesmu iz bilo kog dela, nepročitanu pre, da vam pročitam ovako kao da ste vi moje ogledalo, pa ako pogrešim, vi ćete mi oprostiti, ako ne pogrešim, vi ćete... Hvala. Hvala. Eto, nadam se da nemate ništa protiv kasnije pesme pročita neku od pesama, a sada da se vratimo vašoj poeziji i vašem izvođenju iste. Ako kažem, još uvek ima neko ko ima neki predlog za drugačiji redosled sama, nek se javi tako što će podići ruku, na primer. A ja ću sad čitati po dva pesnika. Evo, ja ću zamoliti Gordanu Sarić da pročita svoju pesmu, a Selvija Ferizović, ukoliko je tu, da se pripremi. Nije. Branka Vlajić-Čapić onda da se pripremi. Poštovani prijatelji, dobroveče. Drago mi je što smo se povodom ovako divnog projekta okupili. Ja prije svega treba da zahvalim našem priređivaču, gospodinu Stevanu Krstecu, publicisti, novinaru, velikom ljubitelju poezije, koji već godinama priprema zbornike ljubavne poezije, poezije, odnosno priča, aforizama će sada bude i naravno dječje poezije. Ja sam se već nekolike godine javljala i imam je u knjigama i meni je jako drago što su ovake knjige izuzetno kvaliteta. Izuzetan je ovaj zbornik, divno opremljen, divan uvod gospodin Peca je rekao, a posebno ovo što je rekao, to ja radim stalno. Ja stalno svoje pjesme čitam na glas. I kad nisam dovoljna sama sebi, ja odem kod nekoga ili na telefon, čitam i onda osjetim što nije dobro, prosto mi bude stid kad nekom čitam nešto. Dakle, samo glasno, glasno, glasno. Riječe se prišu, prepisuju, premještaju, dok se dobije konačno smisao što se želi reći, što bi rekao Ivo Andrić. Dakle, poštovani posjetioci, dragi pjesnici naši, svi smo tu jedno okupljeni oko jedne lijepe ideje. Još jedan put hvala gospodinu Krstecu na ovako divnom zborniku i evo moje pjesme. U kraljevstvu Šigi Migi svako radi to što želi, a ljubav je glavna stavka i zato su svi veseli. Tu je sasvim drugačije, čudo pravo se dešava, pas odgaja malo glava, miš sa macom lijepo spava, slonić svojom dugom surom sve ulice polijeva, a pijeta u operi sa pticama važan pjeva. Kao neka prava dama, krava sjedi na balkonu,
Kokoška je cijeli dan na mobilnom telefonu. Pas i maca igraju se kod drugari dobri stari. Sam se majmun šeta gradom i ni za kogo ne mari. Pčela leti avionom, limuzinom konj se vozi. A magarac, važni dasa, na visokoj živi nozi. Zeko ima farmu mrtve, medo bure meda čuva, a prase ko gurman pravi, najbolja jela kuva. Sve mame u školu idu, tate u vrtiće daju, a bake su male bebe. Pa se djeca sve pitaju. Tu igračke kolo vode i zabava stalno traje, zato svako veseo je, igra nikad ne prestaje. Gdje pronaći to kraljevstvo? To bi htjeli svi da znaju. Ono samo tad postoji, dok dječica san sanjaju. Dobro večer. Dakle, Branka Vlajić-Čangić. Pesmu Ako vam se bude dalo, Ljubomorna kokoška, pročitajte jer ćete svi imati zbornike. Ja sam pesmu Rači Sem Mesečer poslala, a onda smo promijenili ja i Stevo, pa je ispala kokoška i ja želim da pročitam baš ovu pesmu. U naslovu je palindrom. Jedne noći sam ja kao mesečar šetkala stanom, nisam mogla da spavam i našla jednu sličicu u pesku u noći pod mesečinom, obasjan rakić, mali račić, napravio je srce od peska. I tako ja mesečarila, rače mesečarila i nazvala sam ga Sima, ali onako lepše na engleskom zvuči Sem. I tako se pesma zove Rače Sem Mesečar. Tetura žalom ošamućen, oh kako je zaljubljen, obožava i njenu sen, mesečari Rače Sem. Njenim glasom opijen i potpuno pogubljen, niti budan, niti snen, mesečari Rače Sem. Maštom Dragane opčinjen, u svakoj vidi lik njen, ne isuse mi da zaznam, mesečari Rače Sem. Njenim pesmama zanesen, za sve druge slijed i meni, kao luđak neviđen, mesečari Rače Sem. Koliko sam malo čas primijetila, upravo nam se pridružila i gospođica Ema Dornik, koja je također izabrana vašim glasovima za jednog od najboljih pesnika u Podniku, te molim da sada izađe i primi svoj poklon. Evo, gospodin Krstić će je dodeliti. Čestitam. Sada, ako je spremna, može da dođe Ana Ivan Virović, a da se pripremi Nada Ranković. Dobro večer svima. Ja se izvinjavam što zaista ne mogu da ostajem duže. Kičma mi je u pitanju i ne mogu da sedim, to je jedini rad. A ova pesma je napisana, samo da kažem, slušajući priču majke i svoje dvoje dece. A ona izgleda
upravo ovako. Dečija razmišljanja. Lik im se ocrtavao na površini vode, bacala su kamenčiće, buć, njihovi likovi se rasplinuli u širokim krugovima nestali. Što bi bilo fino, razmišljaju deca, da sve one čike što ih jure i traže i posle žmurke u veliku zgradu vode, još im pokriju lica i leđa da se ne preklade, da svi imaju svoje slike na mirnoj površini vode, kamenčićima u lica, deca da ih pogode, buć i nemaj više od nekih drugog vode. A sve one papire što o njima pišu, podele deci da crtaju sunce, oblake, cveće, tate i mame, bake, deke, teki i teče, za ruke bi se čvrsto svi uhvatili, ženac od srca oko zemlje spleli, svi radosni bili na krilima smeka leteli, bilo bi lepo kada bi površina vode uvek kao gledala glatka bila, na njoj bi se videla lica čika, koji bi se ponovo žmurke igrati htela. Kraj vode deca mali čuvari svojih snova, razdragano kamenčićima lica na vodi gađala, buć, zle, čike bi nestale, nema ih više. Opet bi zavladala srećna, nasmejana lica, odjekivala bi zvonka pesma razdraganih bića. Bravo! Gospođa Nada Ranković, a zamoliću gospodina Jovana Paljca da se piše. Dobro večer, ja sam Nada Ranković, dolazim iz Pančeva. Pre svega bih htjela svima da se zahvalim, dragi moji prijatelji, kolege, pesnici, što sam vašim glasom uspjela da dobijem svoju prvu zvaničnu nagradu za svoje pisanje. Predstavit ću vam se jednom od tri pesme zastupljene u zborniku. Pesma je nastala slušajući razgovor oca i petogodišnjeg dečaka. Pametna glavica. Svom prvencu sinu saopštava tata. Doneće ti roda, sestru ili brata. Kakva crna roda, to istina nije. Mama će da rodi bebu iz jajne ćelije. Tata samo razvuče osmeh na svom licu. Sa ljubavlju posmatra tu pametnu glavicu. Bravo! Jovan Pajc, a Grozdana Crepajac da se pripremi. Dobro večer svima, ja sam Jovan Pajc iz Aranđelovca. Predstavit ću vam se pesmu Puko Fudno. U mom sokaku postoji dućan, u njemu radi stari trgovac. Svi kažu da je toliko imućan da u džakove ostavlja novac. Igrao sam fudbal, loptu sam šutnuo, razbio prozor i tugovao. Jer se trgovac stari ljutnuo, pa me je potom strašno psovao. Pretio besno, zgrabio šilo, izbušio loptu. Ah, sram ga bilo. Nema puko fudbal. Nema dečaka kojeg ne boli kad ga profani od lopte rastave. Zato okrenuh leđa školi, pobegoh s one glupe nastave. Odrasli misle da dobra deca treba da idu na sve časove. Meni su profe davale keca jer nemaju sluha za sportske asove. A zar da najbolje levo krilo dobije ukor? Ah, sramo bilo. Puko fudbal. Al jednu malu curicu plavu, koja mi često misli ometa, volim i zbog nje izgubim glavu kad god mojim sokakom prošeta. Te krupne oči, te divne lokne, zbog kojih titra svaki moj dama, nateraše me da je cmoknem i da zbog toga dobijem šaman. Sad se ko kruška osjećam gnjilo, zašto me neće? Ah, sram je bilo. Puko fudbal. Grozdana Crepajac, nakon nje Jadranka Popović.
A je li Grozdana tu? Grozdana Trepara? Nije. Ni Jadranka Popović? Da, ja. Oni? Ja, da, da. Ajde, dođite, pošto Grozdana nije tu. Violeta Penić, da se pripite. Dobro večer. Evo da sam Jadranka Popović i Trčko. Pročitat ću vam pesmicu, koja je pjesma. Djeca se boji zubara. Jesi li čula, djeco? Znate li, vi djeco, da postoji jedan zubar koji nije nimalo hrabar. Strašno je strašljiv, mnogo je plašljiv. Najviše se boji djece, baš poput djece. Lijepe i nježne, ko pahulje snježne. Priča se da je sve to počelo kad ga je takvo dijete ujelo. Sad on djecu moli da ga ne boli. Pletilja. Pardon, otpucat kiša. Proljeće žurno sa cijelom svitom. Silazi na zemlju ni sunčev zračak. Nebo je skoro bistro pritom. Vidi se samo jedan oblačak. Otpucat kiše, kada ni najmanje nije ličilo da će padati. Zar onaj oblačić, pa ovo padanje, ko bi se tome mogao nadati? Ko zna, možda je maleni oblak ploveći nebom za majkom izostao, pa se onako malen i nejak preplašio i rasplakao. Možda samo uči i ništa više, kao što i pjetlići čine, pa sada srećan zbog prve kiše ponosno gleda sa visine. A možda je samo nestašan bio, kao što to i djeca znaju, pa je odjednom zakišio da zbuni zrake sunca što sijaju. Pletilja. Plete mreže od molitvi kad mi čedo zaspi. Ja razbrojim na očice i započnem sa pletivom, čim san padne na okice, anđelčiću sanjivom. Lice mu je oličenje tihe sreće i spokoja. Kolika je ljubav moja, ti jedini znaš. Sačuvaj ga i sakloni, oče naš. Sanja sanak, lagan ko oblačak, na mlijeko miriše mu dašak. Strepim da zlo vreba negdje iz prikrajka. Ja, zemaljska grešna majka, za sreću se svog djeteta, tebi molim, majku sveta. Mreže fine poput paučine, isto fine, ali veće jačine. Noću tiho razapete, zaštićuju svako moje dijete. U njih bit će uhvaćeno zlo svako ustremljeno. Hranilica. Zimi je težak život ptica. Kada snijeg prekrije njihovu hranu, dobro im dođe drvena kućica u jednom studenom zimskom danu. Kad u nju sleti izgladnjela ptica, da ugrije svoje maleno tijelo, nek tamo bude malo mrvica. Neka djeca pripreme to ptičje jelo. Jedna šačica mrvica sa stola, poslije dječjeg ručka ili večerice, uštedit će pticama mnogo patnje, bola, a vedrije bit će i mamino lice. Pa kad zima pokupi krpice od snijega, posvađana s proljećem, ljuta, užurbana, i svake šumice, voćnjaka sa brijega, začuće se pjesma Zimu sačuvana. Hvala. Popović, tu je bila ovo, sada je sa nama Violeta Penić, a za Moliću Milinku Marković da se pripremi. Dobro večer. Ova pesma je nastala u vozu dok je jedan mali četvorogodišnjak pitao dedu zašto zec ne ume da piše. Onda mu je deda pričao da se perom nekad pisalo, a on je pitao pa možda ćurke, pa patke i tako je nešto u mojoj glavi došlo da se napiše ova pesma. Drugarstvo od pera. Draga deco, hoću da znate kako jednom izbila je svađa, jer zec Ćuranu pero krade. Naljutio se Ćuran stari, što mu zeka kaput kvari. Slušaj ti zeko, vrati moje meni pero crno. Podigla se graja, kaže koka, bit će belaja. Oglasila se oca gaja,
jer je muči Donka Graja. Ne želi da dođe do tuče, jer Ćuran zeca za uši vuče. Umešala se guska bela, šta će tebi pero zeko, i to još od Ćurana. Želim napisati zečici Berti pismo u dalekom nekom gradu. Zanemela Graja, pa svi mudruju kako pomoći zeki da pošalje pismo zečici Berti. Ostavi Ćuranovo pero, tvrdo i staro, jer pisati neće. Evo ti moje, kuščije je pravo. Bijelo i meko, pa sad piši zeko. I nas u pesmu stavi, da deca znaju kako se od pera drugačije pravi. Milinka Marković, pa Nadežda Danasković da se pita. Stavite na očara, a mogu li jednu privilegiju da dobijem večeras? Ja bih pročitala jednu pesmu, a da zamolim gospodin Penca kasnije da pročita drugu, pošto sam zastupljena sa dve pesme. Naravno, ja sam inače palila još malo pa ću... Hvala. Onda ću ja ovu kraću, a očekujem da će gospodin mnogo bolje pročitati ovu malo dušu. Dobre, hvala. Vraćija škola. Udarcem o gong označavam tačno 7 sati. Dobro jutro. Prva pesma za buđenje je Dživ, dživ. Peva poznati hor. Moji vratci maleni iz obližnje vraće škole. Nek se zna, to je škola za sticanje horskog znanja, podizanja samopouzdanja. Svi vrapci su dobri đaci, i prvaci, i petaci. Ispred škole gužva neka, za upis u red se čeka. U vrapču školu svi lete, da zapevaju svoje sonete. Dragi moji, na vratima škole stari učitelj govori, daje se na znanje, mogu samo odabrani, i još uslov je jedan, moraš biti vrabac vredan. Hvala. Sada će nam se pridružiti Nadežda Danasković, a nakon nje da se pripremi Jasmina Maletić. Dobro veče svima. Tajna. Ovu tajnu čuvaću, niko neće znati. Ona nije poruka da se može slati. A zar je to tajna ako kažeš nekom? Ne smeš je pustiti da ode daleko. Ova moja tajna važna je toliko. Zašto brojim zvezde, nek ne pita niko. Možda ova pesma čak postane trajna. O kome je pišem, nek ostane tajna. Bravo! Što je dobro? Jasmina Malešević, a nakon nje Željko Želež Jovana. Dobroveče, ja sam Jasmina Malešević, pesnikinja iz Beograda. Pročitat ću vam jednu ljubavnu pesmu koja se zove Fantomgradski slatki sni, a zatim i jedno objašnjenje. Sanjam te kao slamčicu, kao pčelicu medu. Sanjam te kao suzicu što kliza se na ledu. Sanjam te kao zvrnčicu, kao mirisne štapiće. Sanjam te kao zvezdicu što zavrće šrafiće. Sanjam te kao šnalicu što pala je u travu. Sanjam te kao ovčicu što jede čoko banane. I sad o zvrčici iz pesme. Draga deca, odmah ste shvatili, fantomgradski slatki sni se recituju u uspavanom stanju. Kada ste se ušuškali u krevetac i sami sebi poželeli laku noć. Vaša mašta se sve sporije kotrlja, klikiri se uparkiravaju, zvezdice šrafe svoje zrake, u mraku trepte i svetlucaju sve jače. Draga deco,
Posle zevanja snovi nadiru kao najslađi oblaci. Cvetići mirišu na čokoladu, ovčice se belasaju kao sladoled, sa vaših usana vujica reči se pretvara u pesmu. Čudesnu pesmu o ljubavi. I baš zato samo snovima možete da jedete čoko banane bez prestanka. Da volite nekog do mile volje. Da tražite šnalice u travi, da izvadite pčelicu kada se zaglavi u medu. Spavajte i sanjajte. Kada ste budni, budite hrabri i razigrani kao u snu. Sve što ne stignete da uradite u snovima, uradite na javi. Draga deco, zvrnčica može da bude zvončica. Može da bude trunčica koja zvoni. Zvrnčica je ljubav koja se vrti kao zvrk. Hvala. Sada će nam se pridružiti Željko Žele Jovanović, a nakon njega Aleksandar Janjušević. Dobar večer, dragi drugari. Uz Borik će naći tri moje pesme, ja ću sam izabrao jednu, najstarije kao prvenče, pa neka ona ima svoju prednost. Pesma se zove Košmar jednog vampirčeta. Podne je. Velika i mala kazaljka se zaljubljeno grle. Sunce visoko i nasmijeno na nebu čuči. Deca napolju zigrom razdragano hrle, a jedno malo vampirče strašan kočar muči. U sivom zamku vampirče danju spavalo. U sobi sa svojim ljubimcem, mišom slepim, za sunce pet para ono nije davalo, one pun mesec i zvezde smatrao lepi. Pred zoru je oplo zube i obukao svoju pidžamu. U ćebencu je ušuškao svoje hladne pete, prethodno je pre spavanja poljubilo svoju mamu i proverilo da se ispod krevete nije skrilo neko dete. Vampirča se plašilo dece i njihovi pegice. Plašilo ih se gotovo koliko je petla i luka bela, ol pomesli na decu hvatila bi ga drhtavica i ta strašna drhtavica tresla bi ga celog. Oh, kako za vampirče beše grozan ovaj dan. Tumbao se po krevetu i vrtao kao čigra. Razlog tome je što jedno pegavo dete dođe u san, a to isto dete ga je primoravalo da sa njim igra. Vrištalo je u snu nemoćno da se košmara reši. Plakalo je, iz istinske je bilo tužno. Probudi se u majčinom zagrlju koja ga rečima uteši. Smiri se, sine, samo si sanju ružno. Aleksandar Janjušević, a nakon njega neka se pripremi Slobodan M. Stefanović. Dobro veče. Ja sam Aleksandar Janjušević iz Kragujevca. Drago mi je što sam večeras u Beogradu skadarili u kući Đure Jakšića, ovde naravno sa vama i od četiri pesme koje su zastupljene u zborniku, ja sam izabrao jednu, koja vam u principu može doći kao dezert. Zove se Slatka pesma. Ovo mogu ispričati i naširoko i nadugačko, mogu i veoma kratko. Poenta je u stvari u tome da ja neverovatno volim da jedem slatko. Kad moja mama palačinke spremi i pospe ih šećerom belim, Katanjinu kao strela ja se ustremim i prosto zadrhtim telom celim. Rolat sa makom, pita sa višnjom, kasato to, ili banana. Ma nije važno kako se zove samo ako je slatka hrana. Svi mi kažu, ostaćeš bez zuba, ne jedi više, dosta je bilo. Ma nek se oni brinu o sebi. Sve što je slatko, meni je milo. I najzad, mogao sam ja sve ovo reći vrlo kratko, ali da dugo pričam o ovakvim stvarima, baš mi je nekako slatko. Dobro večer svima, ja sam Slobodan Stefanović iz Beograda. Moja beka Staša. Zato što sam seka, mene voli deka. I zove me beka. Kupio je meni medu, zato volim svoga dedu. Još uvek sam mala, u kolica ja sam stala. Ime mi je pravo Staša, a kad me vode sve do Taša, kažu, najlepša je unuka vaša. Sve mi boje lepo stoje, kao da meni haljinice kroje. U kolica kad me stave, okice se vide plave, nema lepših sve do Save.
deka brine uvek više. Ako spavam, kaže tiše. Ja sam mnogo lepa seka, zovite me i vi beka. Ja sam dete novog veka. Ova druga se zove unuk Neca. Ja sam dedin unuk Neca, brži sam od pravog zeca, u parku sam pravi dasa, deda tvrdi da sam klasa. Još uvek sam dečak mali, ja ću biti momak pravi. Baka mi je prava vila, oko mene sva se svila. Nemanja je moje ime, ponosi se otac s time. Pažljivo me majka nosi i ljubi me tako kosi. Nožice su moje male, u čarapu jednu stave. Plačem glasno kao beba, to se čuje čak do neba. Ne budim se nikad noću, uvek tražim šta ja hoću. Neću cusnu, hoću mleka, uspavat će mene deka. Moram samo još nešto da kažem, da sam predvideo da će biti momak pravi, on je 12 godina sada i evo već, i on se bavi od 10 godina, piše priče i evo već ima 6 nagrada. Hoćemo sada malo da predahnemo, a da Peca s nama podeli pokoju recitaciju. Dajte mi knjigu. Ja nisam naučio na pamet ove knjige. 249. Evo, 249. Ilinka ima želje. Samo dalje, jedan. Ovo ja ogledam, mogu ja da sve ne predogledam, da vidite kako ti gleda. Strahinjina zbirka, jel? Zbrka, pardon. Dakle, ovako. Zaleteo se sav u trku. Juri da stigne zbrku. Strahinji je mnogo teško. Malena mu zauzela mesto. Plače, traži, sanja nešto. U snu se vešto osmehuje, grabi. Mala ljubav za sebe osvaja, trukuje. Otvorila jedno oko, glas podigla, a strahinja oko nje igra kao čigra. Šta je mala, šta te muči? Reci bati da to rešim. Šepuri se kao paon i sav važan ispod oka. Tas ljubavi premerava, čas u mamu, čas u tatu pogledajući. U čudu se našao, ramenima sleže, uši rukama pokriva, malenina pesma ga nervira. Njegove su strašne muke, kako pažnju da preuzme, malenoj treba ljubav brata, a njemu da ga vole mama i tata. U toj zbrci račun mu baš ne ide od ruke, računica ta da dva srca kucaju za dva, a da ljubav se ne deli, već množi i duplira. Brzo će malena na noge lagane, brzo će shvatiti da uzor nisu ni mama, ni tata, već stariji bata. Lako to izgleda da, i ako niste pročitali, ne napravite, ja mislim da niste napravili jednu grešku. Ne, super. Pokušajte sami, vidjet ćete da ćete jako brzo da kažem, neću da kažem da me stignete, ali stići ćete me sigurno. Naročite ovi mlađi, jer imaju vreme. Dakle, ko hoće još? 37. A, mi kažite. 37, strana 37, pesma Mrav. Dobro, strana 37, koga? 37. A, dobro je. Dobro je, evo odmah, ovako kaže. U travi se mravić šeta. Ma ne, jedan, cela četa. A u travi Mika sedi i u mrave čudno gledi. Vidi, mama, buba ide, noge ih se i ne vide. Zašto tako brzo jure, da li u školu možda žure? Svašta pita mala Mika, baš je lepa mravlja slika. Mama ne zna šta da kaže, već se s malom Mikom slaže. Ja sam htjela da čujem kako moju pesmu, ako možete. 258.
evo dok ja nađem 258. Slušajte, vi ste jedna dobra porodica i ova porodica treba češće da se druži. I ja predlažem, pošto uglavnom je veći deo one populacije koja nas, koji smo uz ove druge, da kažemo, strane, znači muškarci hran, neguje, pazi i oblači, ili bi dobro da ovde vidimo kakve ste vi kulinarke u jednom trenutku kroz možda 15 meseci i da kreativna radionica Balkan preraste u kreativnu kuhinju Balkan. Šta ste mi rekli, koja je pesma? 258. Ma kako se zove pesma? Ako imaš svoje sne, je to? Da, da. A, dobro, dobro. Ovo za gospođa Nadu. Kaže, ako imaš svoje sne, odaj nekom. Zašto ne? Kao kada pružiš ruku, čućeš šapat u oluku. Čućeš neki novi šum, što vedrinom hrani um, ko proleće kada krene, pa sve živo tad pokrene. Ako imaš svoju želju, tajnu srca ili potrebu, ispričaj je prijatelju ili je šapni suncu nebu. Maštaj, sanjaj, zamišljaj, planiraj i razmišljaj. Evo kako stoje stvari, možda ti se san ostvari. Sada vi, ako treba, ako hoćete, posle ja, a mogu da vam održim ovaj, nešto kažem, oni koji bi hteli posebno da im kažem kako se čitaju pesme, uvek uz ogledalo. Ali o tom drugi put, kad kreativna radionica Balkan napravi jedno kreativno druženje, ne samo za čitanje, nego i pisanje pesma. Recimo, ne mogu ja još? Pazite, znaš šta ću da uradim? Iznenadit ću vas, ja to radim sa decom. Nije za vas, ali može lako da vam pomogne. Kaže ovako, pesma je ovde, smo čitali, možda smo i čitali. Kaže ovako, bez reči i reči, bili, čudni, čudni. Ko bi ko mogo da nas shvati. Ko, bi, znao, na, misao. Znači, svaku reč ponavljam dva puta. Ili onda kažemo ovako, bez reči bi bili čudni. Ko bi mogo da nas shvati? Ko bi znao da nam misao tebi nikad da uzrati? Ili ovako, čudni bili bi reči bez, shvati nas da mogo bi ko, misao na znao bi ko. Znači šta sam radio? Unazad, unapred, glasno, tiho i time ćete svoje uši da naviknete na svoju pesmu. Pa će vam vaša pesma biti bolja nego što jeste. Večeras je i Lala Lara Franko. Nakon nje da se pripremi Gorjana Ana Dašić. Dobroveče dame i gospodo i poštovana deco koje vidim ima dosta u ovoj publici. Velika mi je čast što sam večeras ovde sa vama. Moja pesma je možda malo neobična, ali posvećena planetarno najpoznatijem živom Srbinu, našem velikom šampionu Novaku Đokoviću. I zove se Nole, care, igraj dan. Samo da budem. Nole nam je svetska klasa, njega ceni ljudska rasa. Pravi je humanista i veliki sportista. Nole nam je pravi šmeker, trener mu je Boris Beker, žena mu je Jelena, ima sina Stefana. On za decu mnogo daje. Obdanište renovira, kompjutere donira. Sa svakim se rukuje, vešto se potpisuje. Duhovit je i slatko se smeje. Njegov osmeh naša srca greje. Ume da imitira, a i škole tenisa osniva. Nole ima jahtu malu. Parkira je u Monte Carlo. Dok je bio švrća pravi, voleo je da se hvali. Mislili su da se šali, ali to šala bila nije. U detetu se šampion krije. Biću jednom prvak sveta. Gledat će me cela planeta. Moje ime svak će znati ko teniske turnire prati. Od Wimbledona do Roland Garrosa, Australijan Opena, Kalifornija, Kupa i drugih terena. A gledat će me i Beogradska arena. Andy Murray i Federer, Nadal Tsonga i Radek Štjepanek, sve elita belog sporta mnogima važnijem od života. Računi su moji čisti,
prvi sam na rejting listi. Protivnici moji mili, na terenu smo se junački borili. Postali smo i drugari, ko za reket tada mar. Naš Novak je šampion, celom svetu znan je on. Nole nam je prva klasa, njim se diči ljudska rasa. Nole care, igraj dalje, Nole care, igraj dalje, ponovo budi prvi. Hvala. Gorjana, Ana Dabić, a nakon nje da se pripremi Ema Dorn. Dobro večer svima. Pesma se nosi naslov Fudbalsko zavrzlama. Obzirom da sam sada u jednoj celskoj sredini i sa ima veza naravno sa dečicom koja će tamo. Sjetilo se deca u seoskoj školi, u dvorištu malom kočeve povoli. Da im gol to bude, fudbal da igraju, ali devojčice igrati ne znaju. Dečaci se smeše, igraće ga oni, za curice male bit će šampioni. Nije bilo frke, odlučiše lako, fudbal ne može igrati baš svako. Započeše igru, lopta im krpena, kad je mali Aca pao na kolena. Devojčice brzo pritrčaše Aci, ne gledaju više šta rade dečaci. Zalud su ostali igru savladali, Aca beše glavni, nisu se nadali. Devojčice mile oko Ace stoje, pa mu brižno nude maramice svoje. Nije plako Aca, bilo ga sramota. Pod noge mu lako uletela lopta. Prijela mu pažnja školskih drugarica, zato mu osmeh ne silazi s lica. Budimo me igre buckanje. Anja takođe bila je budna. Rekuh joj da se vrati na spavanje, ali moja molba beše uzeta. Nismo mogli da spavamo, preplašene smo bile ovo. Šta je to, sada se pitam. Ko je još tamer ove sobe? Spriza ušta sam dohvatila, da nas odbranim ako šta skoči. U sobi mrak, noć je bilo, a u strahu su velike oči. U tom trenu presta rebanje, Anja je u ćošku uplašena, tate se čuva tiho mjaukanje, ispod kreveta izlazi micanje. Sad znamo odakle je buckanje, zbog micane nasta bura, vratile smo se na spavanje, to je moja noćna avantura. Jelizaveta Popović, a Nevenka Bošnjak Čolić, da se pili. Jelizaveta ne. Nije tu Jelizaveta. A Nevenka Bošnjak Čolić, tu sam. Nakon Nevenke Dragica Beka Savić. Dobro veče svima. Ja ću pročitati jednu pesmu iz ciklusa posvećenog životinjama. Razmišljanja jedne mace. O čemu razmišlja maca dok na prozoru leži i vrapce na drvetu reba? O čemu razmišlja maca dok ispred kave zasedi i papagaje kroz žice gleda? Brine li da li su gladni ili hladnoća smeta? Brine li da li su umorni i imali na granama reda? Ili je to briga mnogo veća? Kako pojesti te cvrkutane kad su daleko sve te grane? A to bi bila velika sreća.
Dragica Beka Savić, a nakon nje Sanja Škorić. A Dragica Beka Savić je tu. Što je Sanja Škorić, a nakon Sanje Gordana Vladisavljević. Dobro večer. Zovem se Sanja Škorić, dolazim iz Futoga. Inače sam doktor pravnih nauka, ali se bavim i pisanjem, uglavnom poezije za odrasle. Kako sam i mama, onda u stvari ta dečja poezija je rezultat druženja sa mojom decom. Tako je nastala jedna od ove četiri koje su u zborniku. A zove se Roleri. Moja mala Tića, još u nižoj grupi vrtića, rešila da uči rolere da vozi, a samo na jednoj nozi. Htela bi ona na obe znati, i za ruku je hvata njena mati. A za čas je beton blizu i ona zna da je upala u krizu. Teška guza tresnu dole, a ona bi sada da je mole, ponovo na oba rolera da stane, a svi joj kažu rolera da se mane. Tvrdoglava Tića mala, ne mari više što je pala. Diže se sama i ponovo krenu, sa oba rolera po glatkom terenu. Vozila se tako par koraka, kad opet tresnu guzicom svojom u beton sivi, zaplače jako i glatku stazu okrivi. Suza suzu stiže, ali na rolere se Tića opet diže. I pre nego što ponovo pade, mati je za ruku zgrabi i ona stade. Reče joj, još si Tićo mala da bi rolere voziti znala. A Tića viče, nisam, nisam, već bi znala da zbog ovog brzog betona nisam pala. Ovo je jedna malo kraća, to je za, za stariju ćerku, recimo, za stariju decu, tako mi se rekla, zove se Sirena. Šta ima u tim sirenama? Dopadaju se i muškarcima i ženama. Kako može da se voli ono što čak i ne postoji? Kome radi toliko mašta, pa o njima izmišlja svašta. Te žive srećno u moru, a pate za kopnom u koru. Te plivaju slobodne svuda gde nema tla, a htele bi da im pomogne veštica zla. Da ljubav među ljudima nađu, tamo gde se sami ljudi slabost nađu. Pa što bi napuštale podvodni raj, kad to večnom životu znači kraj? Ko bi još hteo biti čovek, kad može biti prelepa sirena doma? Gordana Vladisavljević, a nakon nje će Lena. Gordana Vladisavljević, je li tu? Gordana nije. Ajmo jedan aplauz za ovo. Dobro večer svima, ja sam Lena i pročitat ću vam moju pesmu Žuti svet. U žutoj sobi kod žutog stola miriše žuta dunja. U žutoj sobi kod žutog stola žuta mačka punja. Kroz žutu svetlost ide žuto sunce žarko. Kod žutog sunca smeje se žutokosti dečak Marko. U žutoj čavi miriše žuti cvet. Taj žuti cvet pokreće ceo žuti svet. Kraj žutog žbuna, žuta i krošnja, na žutoj grani žuta i nošnja. Puno žutih stvari ima u žutom svetu, sve to žuta ptica vidi u svome žutom letu. Milka Šaloja. A nakon nje Milad Obrenović. Dobro večer svima, ja sam iz Beograda. U ovom zborniku se nalaze dve moje pesme i izabrala sam jednu koja se zove Potrudi se malo tata. To se odnosi na tate koji baš ne vode računa o svojoj djeci. Potrudi se malo tata, pobedi i nas tata, pobedi mene i brata.
bit će ti jednog dana žao što nas nisi zvao. Mi jesmo mali ljudi, ali imamo svoje želje da što više vremena provodimo uz roditelje. Uzmi loptu, tata, zaigraj fudbal sa nama, da naši drugari vide što radimo nogama. Potrudi se malo, tata, nama pažnje fali. Porašćemo jednoga dana, nećemo biti mali. Pazi dobro, tata, ti si nam uzor u svemu. Nemoj jednog dana da crveniš na ovu temu. Ne čudi se kad odrastalo, na koga ti deca liče. Zaboravljaš detinjstvo kao da nisi iz ove priče. Potrudi se malo, tata, zbog mene i zbog brata. Bravo. Milan Obrenović, a nakon njega neka se pripremi Miomir Lakićević. Dame i gospodo, dragi prijatelji, koleginice i kolege, dobro večer. Ja sam Milan Obrenović, dolazim iz Rogatice i donosim pozdrave sa Gore Romanije iz Republike Srpske. Zadovoljstvo mi je što sam večeras ovdje u divnom ambijentu sa kolegama i koleginicama i što sam dio ovog zborničkog bratstva. Kod nas na Romaniji kažu bratimici se sa riječju, kao što se vratili ovdje, isto je kao bratimici sa solju i hljebom. Utoliko mi je zadovoljstvo veće što vidim da imamo i mi naših naslednika, mladih kolega i koleginica. Biću slobodan prošla dvije kratke pjesme s obzirom da vidim neki čitaju dvije, neki jednu, evo ja ću možda pretirati. Moje tata i moja mama. Srce moje mora reći ko je ljepši i ko je veći. Odlučiti moram sama ili tata ili mama. Tata ima snažne ruke, podigne me bez pomuke, mama pogled ljubki ima, toplinom me obuzima. Tata visok kao jelika, mama lijepa kao slika i pravi su muž i žena, a ja sam im do koljena. Tata grli moju mamu, mama onda ljubi mene, ja odlučim sasvim sama, najljepši su i najveći moj tata i moja mama. I jedna također u prvom licu na mom rođendanu. Juče na mom rođendanu pita mamu deda se ima. Kako uči moj unučić i koliko cura ima. Jesu li mu još uvijek u dnevniku sve petice ili mu je možda preći fudbal, izlasci i djevojčice. Onda pita teča Mirko što u zbilje, što u šali. Kako stojiš sa naukom, imaš li ti curu mali. Nemoj da ti neki kike ili čuperak, neki plavi, stvori haos i promaju u toj tvojoj ludoj glavi. Striko Duško njima reče, šta je vama danas ljudi, šta ako ima curu, nije mali, šta vas čudi? Umiješa se Ujka, Dragan, i ozbiljno reče svima, vaki momak i Delija, i treba da curu ima. Kićević, a nakon podela Kićevića neka se pripremi Miroslav Vlajić. Dobro večer svima, ja sam iz Jagodine, volim Jagodine. Sunce je ljubav svačije sreće. Ne mogu bez sunca da se snađu ni ptice, travke, planinska rijeka. Ne mogu ni ljudi da se nađu bez sunca, većite sreće čovjeka. A šta se dešava u kosmosu, to nije naše sve da znamo. Naše je da budemo u zanosu i da se veselo, veselo igramo. Jer sunce je ljubav svačije sreće. Bez njega ništa i ne cveta. S njime nam sreće i proleće, s njima je sreća i u deteta. Deta su kruna sunčevog sjaja, dečitog igrača svetih nogu. Bez njega nema ni zavičaja, jer on je vatreno stvorenje Boga. Sunce je svuda gdje nas ima, najdublja tačka u planeti. Suncem se u nama topi zima, sunce je svetli domaćin leti. I još jedna pesma, sunce. Kad pogledaš jabuku ili žutu dunju, to je tako prosto kao papir beo, ali se setim ko se to u nju i svoje svetlosti u sočnost obreo.
koja to letost oko jabuke, boso ili golo, sve mu je to jedno. Dodavao sebi sve posne ruke u list, u grane ili u cvet medla. Bez njega nema ni proleća, ni leta, jeseni, pa ni zime. Bez njega ne bi bile rastoleća, a zvezde su mu po sestrime. Bez njega nema nigde života, jabuke su mu svjetla delo i pčele pevaju s njegovih nota, a ono igra večito vrelo. Njega sud ima, pa i u snove, kad spavamo u snovno lunce, ono nas rođenjem svjetlo zove, a zove se, zove sunce. Milosav Vlajić, a nakon njega Borislav Gavić. Večer svima, ja sam Milosav B. Vlajić iz Mladenovca. Imam ličnog fotografa, moj Marko unuk, ovde imam osobu. Pozivnica, pozivaju se, pozivaju sve strašne zveri da napuste svoje dveri. Pozivaju se da do mile i do puze sve bube i mravi. Svici i jelena garavi da napuste logove i rupe, na proplanak da se skupe. Pozivaju se ptice, kreštalice i pevačice, sa drveća neka slete, ko s druge planete, lako krili leptiri, dok vetar piri, nek ukrase travu. Biće igre, biće plesa, biće prelep zbor, pevaće crčaka hor, sve u čast i u slavu, gospodaru, caru, lavu. Borislav Gavrić, a nakon njega Branislav Đinđilović. Nije on tu. Nije on tu, tako nije pritujem. Nakon Borislava Gavrića, tu Borislav Gavrić. Da li neko još prisutni želi da podeli, pročita svoj pesak? Imam jedan predlog. Pošto je gospodin zauzao iz prvo mesto, mogao bi da pročita, da se pročita njegova pesma. Koji gospodin? Nisam... Đinđinović. A Đinđinović, da. Tamo on je zauzao iz prvo mesto i Red Vio s njegova pesma pročita. Slažem se. Ajde, nađite. A ko će to bolje da odradi nego pes? Da mi nešto kažem, ja, pošto su na redu neki izbori iduće godine, ja predlažem da vi osnujete jednu partiju pesnika. Imali bi, Boga mi, bar troje njih zastupljeno u parlamentu. I onda kako ko bude tamo nešto izlagao, a vi njemu umesto replike uzvratite pesnika. Dobro, ja ću pročitati pesmu Borislava Gavrića. Gospodine Vesinđinoviću, ne mogu da vas nađu, a vi osvoji prvo mesto. Evo, dosta pesnika. Dobro, nađe, vi mogli dovedete jedan dan pesnika, gospodine Krstic, jedan dan pesnika u godini, gde se skupite, negde ispod Kalenog dana, razumiješ? I onda se pesnici takmiću u nečemu drugom, a ne u pisanju pesama. Dječji voz. Kupio bih jedan voz, da ga vozim, vozim skroz. Polagano da se kreće, pun radosti, prepun sreće. A u njemu djeca mala, to bi svaka staza znala, vozeći se sve do mora, kraj livada, šuma, gora. Pjevali bi kao hor, mirisali jelu bor, pričali bi priče djeci, prelazili most na rijeci. Učili bi šta su šume i pjevali ko šta ume o javoru, starom hrastu, vozeći se dok porastu. To je jedna pesma. Čeže? Čeže. Ajde, da vidimo kakve su. Lepo. Ima jedan mačak žut. Kad najđem, pređe put. Prišao bih mu, ali se ne da. Pokraj kante, ćuti, gleda. Ja ga zovem čudan soj. Dođe meni. Žućo moj, što si takav još sam? Ima mušnje da ti dam. Ne vjeruje u taj mah. Valjda ima neki strah. Ili možda neku manu. Dođi mačak, imam hranu. I na kraju riješi on, zamljauka, diže ton,
dobio je obrok svoj, sad je žućan mačak. Da imamo neku... Dosta je. Ajde. Ako imate neku ljubavnu, i ako neko... Ne, nemamo, nije to, jel? Da kažem kako se recite uz u. A onda bi morali imam nečije uvo ovde da mu uvo to izrecituje. I onda ćete da vidite šta se dešava. Imam ja svoju bijeko za odraslo da pročitate. Evo tu. Jes. Dajte da vidimo, vidimo. Da napravimo jednu... Pošto je gospođa doktor prava, samo ne vidite da jeste neki zakon da čiti, može. Može Evo je zbirka. Tu ima ovo. Oni zaberite što hoće. A čekaj, idemo da budete ovde, pa nema inspiracija. Nema ovako ispred mene. I sad zamislite situaciju, on njoj recituje ovako ko ja. Ja ne znam za koga je napisano, pisano je verovatno kao žena muškarcu, a ja treba sad to da okrenem. Tamo gledaj. Prošla je ponoć. Otkucaj sekundare ozvanjaju u tišini. Kroz gust dim cigarete vide se tvoje oči. Gledaš me, a ja se nadam da ćeš večeras doći ponovo u moje snove. I na misao o tebi smeškam se onako, bez veze, bez razloga. Mogla bih tako danima, samo da sedim nepomično i mislim o tebi. I zadrtim svaki put da se setim tvog dodira. Satenskog dodira koji i greje i slama, koji i prija i razara. I razum se bori sa srcem, bitku za bitkom vodim. Taman pomislim da će me sve proći i da mi nikad više nećeš doći. Prevari me sam i ponovo se zaljubim. U njeno ime, verovatno, nekome koga ona ne voli se, jel? Utogu, sreće! Ujutru i uveče. Što se mene tiče toliko? Evo, mlada gospođica Lena Vujičić želi s nama da podeli još jednu svoju pesmu. Slika. Otkriću vam jednu tajnu. Ta je tajna mnogo bitna. Nacrtat ću malu sliku, ta je slika brodica. Ta je slika vrlo lepa, bit će puna jaka i boja. Nacrtat ću jednog konja po imenu Vitez Goja. Ta je konj Vitez pravi, sluša svakog čiste duše. Poklon tvrda, srce meko, problemi ga redko guše. Voli bitke i dvoboje, jako ga muče krsta, kad izvuče mač vatreni, odleti mu kosa gusta. Jedini ga problem muči, kad se drži za tregere, što tek onda bolno shvati da je obično magare. Ja ću zamoliti direktora Krsteca da vam se s njima obrati, a druženje ćemo nastaviti i neformalno manje. Samo još pola minuta, sučenje, molim vas. Hvala vam puno što ste došli u ovom broju. Znam da je bilo teško i to da je napolje hladno, ali ipak vredelo, ja mislim, da budemo svi ovde. Mi smo ovde pripremili neko malo posluženje za sve vas. Sokići, nema alkohola, da znate, ipak teče poezija. Kad budemo uradili ovu novu knjigu Zbornik radova te tradicije Balka, kad budemo imali slikare i karikaturiste i pesnike i prozaiste i aforističare, onda ćemo možda napraviti isto tako ovde promociju, ali u skladu sa tim društvom. Sad je to u skladu sa ovakvim našim dragim drugarima. Tako da vas molim da prijeđete i da eventualno popijete ponešto. Hvala vam puno. Dobio sam knjigu na poklon i jedan savjet svima vama koji pišete i izdajete knjige. Pa napišite posvetu. Svakom kome dajete, red je da ima posvetu da znam kog je dobio. Hvala vam veliko, divno je moj kuzak. Hoćeš ostati? Nado? Hoćeš ostati?